veče, poštovani gledalci. Počinje polufinale 99. ciklusa, a naš prvi polufinalni takmičarski par čine Ilija Dragić i Nedeljko Šujica. Ilija Dragić je večeras na mestu plavog takmičara. Dobroveče, dobrodošli još jednom u Slagalicu. Dobroveče. Čestitke za ovaj plasman. Kolika je radost ili koliko je srce sada kada ste došli do polufinala? Pa, iskreno nisam očekivao. Veliko zadovoljan sam plasmanom. Da li je možda sada odgovornost veća, jer ste evo već ipak na ozbiljnom nivou ovog takmičenja ili je odgovornost uvijek ista? Ista. Je li tako? A koncentracija? Pa koncentracija... Je li tu? Tu je negdje. Onda izvolite, pripremite se. Nedeljko Šujica, večeras na poziciji crvenog takmičara. Nedeljko studira prava ovdje u Beogradu, inače dečko koji dolazi iz Zrenjanina. I kada je reč o kvalifikacijama, zaista je bio zanimljiv obrt. Uspeli ste da savladate protivnika koji je imao značajno veći broj pobjeda od vas. Da, u četvrtfinalu, da. Znanje je moć. Je li tako? Potvrđuje se. Spremni? Jes. Izvolite, zauzmite svoju poziciju. Krećemo odmah prvom igrom, a to je slagalica. Da bismo formirali najdužu reč, moramo odabrati slova, a to će najpre učiniti Ilija. Izvolite, Ilija. Stop, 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 stop. K ima. Stop, stop, stop. L, R, J. Stop, stop. K, A, A. Stop. E, S, I, vreme. Ilija, koliko je slova u prvoj reči? 10. Kako je kod vas, Nedeljko? 7. Izvolite. Kalemarski. Kalemarski. Vaše? Kajsija. Kajsija. Prihvatit ćemo Ilijinu reč. Evo prvih poena za vas. A naša reč ima 11 slova i to je reč meraklijski. Evo odmah drugog dela ove igre. Sada će Nedeljko odabrati slova. Izvolite. Stop, stop, stop. E-era. Stop, stop, stop. O-p-o. Stop, stop. T-s-r. Stop. Stop. MRN, vreme. Nedeljko, koliko je slova u drugoj reči? Samo 5. Kako je kod vas? 11. Izvolite. Premorenost. Premorenost. Vaša je? Posto. Posto. Naša je premorenost. Stoga poeni idu Ilije. I evo igre moj broj. Na potezu je Ilija. Izvolite. Stop, stop. Stop. Ilija je odabrao broj 282. Stop. Do koga može doći pomoću brojeva 2168, 1550. Vreme. Možemo da prekinemo vreme? Može. Dobro. Ilija, izvolite, slušamo kako glasi vaš postupak. 50 puta 6, manje 15, manje 2, manje 1. Odlično. Evo našeg postupka, u zagradi 50 minus, u novoj zagradi 1 plus 2, zatvorene obe zagrade, puta 6. Evo odmah brzo, vrlo brzo drugog dela ove igre. Nedeljko, bira broj. Stop, stop, stop. To je broj 69. Stop,
stop. U ponudi su brojevi 3-3. Stop. 8-1, 15, 25. Vreme. Možemo da prekinemo, dobro. Evo da sačekamo da broj 69 bude upisan u obe kućice. Izvolite, izvolite, Veljko. 25 puta 3, minus 8, plus 3, minus 1. Dobro. Evo naših postupka u zagradi 15 plus 8, zatvorena zagrada puta 3. Brzo smo stigli do naše treće igre, to je igra korak po korak. Evo ga, kako glasi prvi. Ima svoju poznatu disciplinu. Kiča. Nije. Atletik. Nije. U 19. veku postala je to što je danas. Recite ili? Dalje. Evo trećeg. Ima svoju klasičnu filozofiju. Izvolite. Dalje. Logika. Nije. Imala je dva dela. Slušamo vas. Dalje. Moderna. Nije. Imala je svoju marku. Recite, Ilija. Dalje. Nedeljko. Nemačka. Tako je, to je Nemačka. Otkrivamo preostale dva koraka. Njen zaštitni znak su automobili i njena gastronomska kombinacija su kobasice i pivo. Nemačka. Brzo prelazimo na drugi deo ove igre. Sada prednost ima Nedeljko. Njen jezik je indoevropski. Španija. Ne. Dalje. Evo drugog. Njeno carstvo je bilo veliko. Recite. Mongolija. Ne. Persija. Tako je, to je Persija. Odlično, Ilija. Da vidimo ostale korake. Ima svoj zaliv, ima svoju mačku, ima svoj tepih. Darije i Xerks su bili njeni carevi i Iran ju je nasledio, Persija. I evo igra skočko. Ilija prvi traži tačnu kombinaciju. Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Ništa. Aha, zapravo dva pogođena. Skočko, skočko, pik, pik. Ista situacija. Skočko, skočko, karo, karo. Dva pogođena i jedno na dobro mesto. Skočko, karo, pik, tref. Odlično. Eto tačne kombinacije iz četvrtog pokušaja. I prelazimo na drugi deo igre. Sada Nedeljko traži svoju tačnu kombinaciju. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen, ne na dobro mesto. Tref i tri pika. Jedan pogođen. Tref i tri herca. Ništa. Karo, pik, skočko, karo. Tri pogođena, od kojih je jedan na dobro mesto. Zvezda, karo, skočko, pik. Svi su tu, ali traže bolju kombinaciju. Karo, zvezda, pik, skočko. Odlično. To je ta tačna kombinacija.
Hajde sada da proverimo opšte znanje. Prvo pitanje glasi ovako. Stanovnica Beograda je Beograđanka, a stanovnica Nevesinja je... Šta kaže Ilija? Nevesinjanka. Šta kaže Nedeljko? Nevesinjka. Nevesinjka je tačan odgovor. Da vidimo drugo. Kojoj umetničkoj epohi pripada stvaralaštvo francuskog slikara Teodora Žerikoa? Reč je o romantizmu. Evo trećeg. Koju funkcionalnu grupu obavezno sadrže neorganske baze? Nedeljko? OH grup. Tako je, to je tačno. Da vidimo četvrto pitanje. Lik jednog američkog predsednika nalazi se na prednjoj strani novčanice od jednog dolara. O kome je reč? Ilija? George Washington. To je tačno. Evo petog. U kojoj reci Sisera spadaju gerbili? U glodare. Da vidimo novo, šesto po redu. U kom veku su vođeni opijumski ratovi? Ilija? 20. Šta kaže Nedeljko? 19. 19 je tačan odgovor. Da vidimo sedmo pitanje. Pesmu za decu Mali grof u tramvaju napisao je naš pesnik... Nedeljko? Milo Vandanović. Dragan Lukić. Da pogledamo osmo pitanje. Glavnu ulogu u filmu Tate Taylora, Devojka iz voza, igra glumica... Emily Blunt. Da vidimo deveto, pretposlednje. Kroz koje dve zemlje protiče reka Ural? Ilija? Kroz Rusiju i Kazahstan. Odlično, to je tačno. I da vidimo poslednje pitanje. Kako se naziva Liga američkog futbola za timove Južne Evrope? Nedeljko? Copa Sudamericana. Šta kaže Ilija? Dalje, ne znam. Tačan odgovor je Alpe Adria. I asocijacije su na kraju takve raspored igara u TV slagalici. Otvoramo prvo polje, odnosno to će učiniti Ilija. Koje polje birate? G4. Polje G4, Pirova. Pod G pobeda. Jasno. A konačno možda? Spomenik. Nije. Nedeljko? V4. V4. Anđelski. Osmeh. Nije. V3. V3. Buk. Ilija? Dalje. V1. Polje V1, slap. Kolona V, vodopad. Odlično. Vodopad, pobjeda. Konačno, dalje. B4. B4, Bajkal. Pod B jezera. Tako je. Dajte konačno. Nijagara. Nije. A4. Natalija. Konačno Viktorija. Tako je, konačno je Viktorija. Još da, evo, da kažemo rešenje kolone A, to je kraljica. Kraljica Viktorije, Viktorijino jezero, Viktorijini vodopadi i Viktorija na latinskom znači pobeda. Evo druge asocijacije. Nedeljko će otvoriti prvo polje. To će biti? V2. Polje V2. Pismo. V glava. Nije. V4. V4 radionica. Dalje. V1. V1. Zanat. Kolona V, majstor. Tako je. Da li možete konačno? Konačno, Zoran Radmilović. Nije. G4. Polje G4, solo. Šta kaže Ilija? Pevač pod G. Nije. G1. Zapravo, prihvatit ćemo naše u množini, ali isti je pojam, pevači, majstori. Dalje. A4. Polje A4, Kolumbo. A, Severna Amerika. Nije. A3. Dlaka. Jaje pod A. Jeste, jaje, majstori, pevači. Dalje. B4. B4, Adiabatski. Konačno, glas. Nije. B3. Sudski. Od B, proces. Jeste. I još konačno. Franz Kafka. Nije. Konačno, disaj.
Nije. Dalje. Dalje. Pokušajte, Ilija, ima još vremena. Dalje. Nedeljko, vi, polako. Jaje, proces, majstori, pevači. Šta kažete? Dalje. Kažete dalje. A vi, Ilija? Dalje. Isto. Nedeljko? Dalje. Ilija? Dalje. Ne ide. Nirnberg je konačno rešenje. Sad Nirnberško jaje, istorijski Nirnberški proces, Wagnerova opera, majstori pevači iz Nirnberga. Evo kako izgleda rezultat na kraju prve polufinalne emisije u 99. ciklusu. Ilija je osvojio 128 poena, a Nedeljko 70. Nešto se desilo na početku, pa niste baš dobro krenuli, kao da nije uhvaćen dobar zamac, ali ste se onda probudili. Pa da, tako je obično sa nama. Nadam se da ću u sledećoj partiji igrati bolje. I protivnik je bio dobar, našao je u prvoj igri maksimalnu reč. Obojica ste sjajni, zato ste u polufinalu. Ali dobro, vi se zaista uvek negde u nekoj drugoj probudite i pokažete sve snage, odnosno sve što znate. Čestitke. Hvala. Ako bismo sada brojali pobjede, ovo je koja po redu? Pa, peta, čini mi se. Peta, odlično. Kakve su sad iskustva posle ove prve polufinalne? Pa, nešto lošije ko zna, zna. Slagalica malo bolja, tako da u redu je. Jer malo lakše, jedna manje. Po tom principu, je li tako? Dobro, dobro, vas dvojica ćete biti sutra uveč u ovom istom studiju, ali na zamenjenim pozicijama. Dakle, polufinale se nastavlja. A na ovo mesto završavamo večerašnje izdanje TV Slagalice. Gledajte nas i sutra uveče ili na našem zvaničnom YouTube kanalu. Sve najbolje vam želim.